Mlada dama. Dobro večer. Ajde, izvolite, predstavi se. Ovako, ja sam Miljana Đorđević. Tek ćemo da znamo o tebi. Ja sam Miljana Đorđević. Ove godine ću igrati za rukometni klub Pirot, kao što ste i videli. A došla si iz Niša, tako? Ne. Ja živim u Nišu. U Nišu sam započela svoje prve rukometne korake, ali prethodnu sezonu sam igrala u rukometnom klubu Žitorađa. Teška utakmica. Odakle sam došla i ovde. Jeste teška utakmica, naporna. Rukometni klub Zaječar ima savršenog trenera sa velikim iskustvom i znanjem, međutim, izgleda da smo ovog puta ih nadigrale i to je rezultiralo pobedom. Pirot je ranije imao odlične pivote, onda smo stali. Evo, ponovo se pojavio dobar pivot. Drago mi što to čujem, nadam se da će nastaviti ovaj tradiciju. Ono što sam rekao i malo pre u razgovoru sa njima, timski duh je pobedio, igrali su sve, sve zajedno, rekao bi. Naravno. I klupa i vi. Kolektivna igra, a ne individualna. Čestitam. Hvala puno. Bravo.